često. Pa samo da pokupim ovaj. A ono što je na plafonu ne. Ček. Oću! Dur sana. Bebeğim. Samo pada ljudi. Eto česta. Ništa posebno. Šta se radi? Evo, ovo je za vas ljudi. Ajde. Ide. Ništa posebno nije bavio. Drži bre, drži. Gledajte vi Ima danica. to. Sad sam baš preseksiran. Šta si rekao? Ništa. Sad sam baš preseksi. To si ti. Šta si ti rekao? On je rekao. Nisam. Jesi. To je bila kad se polovom. Neću. Hoću da... Ne, nije, ti si mu samo mrtvo miš, a nekoga pogodio strelom. Da. Da, evo, pogledaj se, pogledaj se. Grudvom. I to bi bilo to. Mimija, dan tada me do 13, Da, da streljamo. ima Surfcraft. Buk. Buk! Sa kompjuterom. Stefo. Maki. Marš. I preuzum.